Bebica i Miljan imaju jako turbulentan odnos u reality programu Zadruga 7 Elita. Neki čak i komentarišu da zbog toga što Bebica se neće pomiriti sa njom, Miljana Kulić i možda ode iz realitija i bude diskvalifikovana, nadamo se da neće. Onog momenta kada je Bebica rekao da se neće pomiriti sa njom, Miljana Kulić odlučila je da digne ruke od reality programa i da možda sama sebe, ne de Bože, diskvalifikuje. Jednostavno, Bebica i ona su spustili loptu, sada tepaju jedno drugom na specifične načine, ovo između redova. Naravno, Bebica je zaplakao, Miljana je zaplakala, to su već mnogi protumačili kao da tepaju jedno drugo suzama. Sve u svemu, Bebica i Miljana su imali dobar odnos, pa se to pokvarilo, pa su onda malo spustili loptu, ali Miljana je možda i odlučila da vrati Bebicu nazad, međutim, Bebica neće da čuje za to za sada, a to će možda navesti Miljanu Kulić da i dobije diskvalifikaciju i nadamo se da neće. Možemo li napolje da se pomirimo, pitala je Miljana. Ne možemo da se pomirimo nikada, možemo da budemo prijatelji, govorio je Bebica. A Miljana Kulić, nakon toga što je on nju i odbio, je i apsolutno doživjela pomračenje, pa je i završila suza.